Nakon ovih vesti, svi su ostali u neviđenom šoku. U stanu na Paliluli nađeno je telo muškarca starosti 50 godina u fazi raspadanja, saznaje telegraf.rs. Prema informacijama koje poseduje telegraf.rs, telo je po nalogu tužilaštva poslato na obdukciju. Čovek navodno živeo je sam, a kako su komšije rekle, nisu ga viđale više od mesec dana. Prvi rezultati istrage govori da nema naznaka da je reč o nasilnoj smrti, piše telegraf.rs. Ova vest, kada je i podeljena na društvenim mrežama, javnost je iskomentarisala sve ovo na društvenim mrežama, pa tako su komentari samo se nizali. Bože, koja tuga, čovek je živeo sam, niko ni ne primetio da ga više nema, komentari samo su se nizali na društvenim mrežama. Telo muškarca koji je imao 50 godina pronađeno je na Paliluli u fazi raspadanja, saznaje telegraf.rs. Telo je po nalogu tužilaštva poslato i na obdukciju prema informacijama koje poseduje telegraf.rs. Pretpostavlja se da je muškarac živeo sam, a komšije čak su i prokomentarisale da ga nisu dugo viđele.